Nastavljamo dalje. Znači, sad ćemo odraditi ubacivanje slika. I da, znači, nisam radio sad detaljno ceo rad. Mislim da nema potrebe realno, zato što uglavnom je sve isto. Znači, podešavanja ovde isto ćete primeniti i za ovaj deo. Tako da nema veze. Bitan je način rada. Sad na testu vi naravno odradite to, ali eto. Znači, što se tiče ubacivanja slika, ništa, samo kliknete na paragraf, otprilike negde, može i ovaj, sve jedno je. Sad ćete vidjeti zašto. Znači, kada idete Pictures, evo, znači, već idite samo na folder gde vam se nalaze slike i izaberite vašu sliku. Znači, Insert i evo, sad vidite ovde ogromna ovakva slika. Vidite tekst gore, a nama treba ovo. Sad, što se tiče, da kažem, smanjivanje slika, imate opciju, znači, preko ovoga, da ovde upišete vrednosti. Ne znam, ako vam kaže smanji sliku na tu i tu vrednost, vi ukucate ovde. Sad, ako vam ovo u inčima, znači, slobodno idete na ono dugme, idete Advanced i namestite na milimetre. I imate opciju, znači, da držite ovako Shift i da smanjite. Sad, kao što imamo, tekst je i dalje razbacan, a slika je otprilike te veličine. Sad, imate opciju, pošto smo smanjili, nestala je, da kažem, ta opcija, ali imate ovde. To je ovaj tekst wrap, gde odete, znači, jednostavno, kako će se tekst ponašati oko slike. More layout options, dobro. Sad vidimo da je ovde inline with text, znači da je u liniji sa tekstom. U 90% slučaja ćete koristiti ovaj square, da jednostavno tekst ide oko slike i evo vidimo, ono mi je već namestio. Ali u slučaju, znači, da se desilo, ne znam, ovo, i da, znači, sliku možete pomerati na ove strelice, jednostavno idete ovde align, idete align left i jednostavno da prebacite do gore i držite gornju strelicu. Tako da, i evo, dobit ćete željeni izgled rada. Tako da, eto, to je to što se tiče ubacivanja slika. Možete, znači, još, recimo, poziciju, dobro, to smo sad pokazali. Ovde imamo granicu ove slike kao RAM i ovde imamo kao efekat senke. I na kraju, bitna stvar, to je kako se zove, naslov same slike. Znači, to je zove Insert Caption. Ovde možemo vidjeti, znači, ovo je Figure 1. Caption jednostavno preimenujte da to bude slika i to ćete uraditi na ovom New Label. Znači, New Label, kažemo slika. I onda ćete vidjeti, evo vidiš, ovo nam je već imenovao, znači slika 1. I sad za svaki sledeći caption, kada budemo raditi sliku, pisat će slika 2. Ili ne znam, ako je tabela, radit ćemo tabela 1. I kažemo OK. I vidite, evo, slika 1. Ako odradimo na nekom drugom, ajde sad, ne znam, slika 2, znači to bi isto bilo slika 2, recimo. Samo s tim da ovo bio paragraf, ali tako da, eto, to možete. I pokazat ću vam već posle kako možete to da objedinite u samom sadržaju, ali da znate, znači to može, radit ćemo i posle na tabeli, možete isto insert caption i isto tabela, samo promenite kao taj label. Tako da, eto, to je to.